Bazen Bajmog'a majice dijeli što te očuvali. Tijera, roditelji su nagradni. Što su te očuvali, tijera, roditelji su nagradni. I ne znaju što imaju dete. Nemoj da plačeš, eto ja sam došla ponovo kod tebe. Jel važi? Dobar dan. Dobar dan. Evo smo kod bake Ljubinke u njenom novom domu. Došli smo da je obiđemo i da joj uručimo novac koji je poslala jedna divna žena iz inostranstva. To je tvoje. Hvala. Nek bude živa i zdrava večno. Večno, ja se zahvalujem svima pa i njuma. I svim televizijama, i svim donatorima, i svim dobrim ljudima. Svi koji ima dušu i srce, hvala. A i da se pojavi, da mi dođe, da me obiđe, ne sad da mi pošalje. Da, mi ćemo da te obilazimo, ništa ti nemoj da brineš. Jel dobro tebi ovde sad, kako ti je? Ba viš da je toplo, ovde je kako, nema vatre, tamo je ladno. Znači toplo ti je, to je najbitnije. A i čisto lepo. Da. I čisto lepo je. Može. E, tako. A Marka nismo pozdravili. Ajde da pozdravimo kog želiš, ti pozdravi slobodno. Pa želim da pozdravim koji mi je uručio novac. Ko da zna, ko da su manđele rekli, sleteli sa neba i kaže, preporuči na tu samu žensku. Bez nikova, bez roditelja, bez zaštitu. Ti si kao rekla da si moja čerka, a ja kažem da nisam te rodila, ali ja hoću ovako da te zovem da si mi čerka. Baš, dogovoreno. Ja sam tvoja čerka. Ja te poštujem, hoću da si mi čerka. Ako te druga majka rodila. Jeste. Pa pozovi tvoju mamu i tatu, nek dođu kod mene. I ti da mi dođe. Hoćemo. Ne sam si mi došla, sine. Nego da mi uvijek dođeš. Hoću. Dok sam živa, pa. Bolje sa života nam vidu da si mi donela, sine moj mili. Znači da čuvaš se cveće? Pa čuvat ću i dozina. Dobro. Ona sve tako da sedi. Pa možeš malo vode da mu sipaš ponekad. Sveže? Da. Da ne uvene. Mm-hmm. Jel važi? A jel misliš ti na mene? Ma ja sam pokušavam, sine, da te zovu svaki minut. Razumiješ me kad mi je teško? Pa i kad onako, da te pitam kad će dođeš. Ali ne mogu, sine, zato što ti nisi samo kod mene, ti si kod druge. Da, ali ja mislim da tebe svaki dan. Ti si u gužvu. Ne znam kad imaš pauza. Pozovem, sine. Imam, ja sam uvek slobodna, uvek možeš da me zoveš, slobodno. I ja ću tebe da zovem. I kad si me pozvala, ja sam ti videla broj. Čekaj, se ne mogu te, plakala sam, ne mogu da ti kažem broj. Čekaj, jel znaš moj broj? Pa napamet, ali ja sad ne mogu, mnogo stres i nisam jela od ujutro lepo. Evo, sad ćemo da jedemo zajedno. 0, 6, 5. Da? Pa... 5? 5. A zadnji znam 19. Jeste. A između njega je 7 pa 6 pa 7. Jeste, bravo. Ali znaješ ga, sve kada ti kažem, no, mnogo su u depresiji u moj mozak i optereti se mozak i dobiju zapalenje i odmah piju tabletu. Dobro, ja ću da te zovem, ne brini. Ajde, prvo ćemo da jedemo pa idemo, a može? Može. Ajde. Jel može ovo? Može. Dosta, mame. Dosta, ovdje smo posle da ostavimo. Dosta je pomalo jedno. Dobro, dobro. Ja da želu da se mi ostrastruje mi. Dobro.
Ajde, budi dobro i nemoj ništa da brineš. Jel važi? Važi. Neće, neće. To su moje kolege. Ne, ne ovija, nego ovija što te pasinje. Neće. Ti da izvestiš u policiju da te samo navedim. I ja da se našminkam, sine. Otrepavi se, sine. Dobro, drugi put ćemo da idemo kako smo se dogovorile i da se šminkamo i kod frizera i da kupimo novu garderobu, samo kad ti budeš mogla, jel važi? Dogovoreno. Važi. Pa kada ti ideš su mukami. Ja ću ponovo da dođem, jel važi? Važi, ali vas osjećam u srce, ne volim da sam tužna, znam da će mi dođeš. Nego tako se osjećam, tako mi duša. Nemoj da budeš tužan, ja ću ponovo da dođem. Ti znaš to, jel da? Da. Ajde. Thank you.
Srbiji su za 24 sata registrovana 482 nova slučaja koronavirusa. Od 5648 testiranih uzoraka, od posledice COVID-19 preminule su 4 osobe. Na bolničkom lečenju nalazi se 190 pacijenata, od kojih je 15 na respiratorima. Navodi se na sajtu COVID-19 RS. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave vavedenje Presvete Bogorodice, jedan od najvećih praznika posvećenih Bogomajici. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1841. godine predstavom Smrt Stefana Dečanskog, Jovana Sterija Popović u bivšem skladištu carinarnice na Savi u Beogradu otvoreno pozorište na Đumruku. Štampan je prvi pozorišni plakat i naplaćivane ulaznice. Organizatori pozorišta bili su glumci i reditelj Anastasije Nikolić i dramski pisac Jovan Sterija Popović. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1964. godine rođen je Uroš Đurić, poznati slikar i glumac. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1371. godine umro je Stefan Uroš V. Nemanjić, poznati kao Uroš Nejaki. Sin je i naslednik cara Dušana. On je poslednji vladar Loze Nemanjića. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 2011. godine umro je Sokrates, brazilski fudbaler. U nedelji za nama naučili smo puno od naših norveških partnera. Jačali smo stratešku saradnju sa Kinom. Sa Evropskom unijom smo nastavili put reformi i razvoja. Radovali smo se zajedno sa dragim nam prijateljima iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Njihovom nacionalnom danu ponosio sam se našim mladim i uspešnim ljudima u svetu. Bio sam i ostao svim srcem uz naše fudbalere. Najviše od svega strepo sam zbog našeg naroda na Kosovu i Metohiji i problema kojim gotovo svakodnevno već decenijama nameću oni koji pokušavaju da otmu ono što nije njihovo i pogase srpska ognjišta. Srbi sa Kosova i Metohije neće više da trpe taj teror, to svi treba da znaju i da čuju. Zato sam rekao jasno i glasno, istinu o njihovoj muci, o nemogućem životu i nepostojećoj slobodi. Uradit ću sve šta god je potrebno da bi se čuo glas Srba i nastavit ću uvek i na svakom mestu da se borim za naš narod i našu zemlju. Srbija će pobediti, napisao je predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić na svom Instagram nalogu. Ministarstvo unutrašnjih poslova nema saznanja o navodnim kineskim policijskim stanicama u Srbiji, u čijem navodnom postojanju izveštavaju pojedini mediji i naglašava da u Srbiji nisu prisutni policijski službenici Narodne Republike Kine. Ističemo da je po osnovu memoranduma o razumevanju između Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i Ministarstva javne bezbednosti Narodne Republike Kine o sprovođenju zajedničkih policijskih patrola, koji je potpisan 19. maja 2019. godine. 6 kineskih policijskih službenika bilo je prisutno u zajedničkim patrolama srpske i kineske policije. Svega mesec dana od 17. septembra do 16. oktobra 2019. godine. Napominjemo da po osnovu memoranduma oni ni tada nisu imali pravo upotrebe sredstava prinude. Smatramo da ovakvi navodi neosnovane sumlje nanose štetu odnosima dveju zemalja Srbije i Kine, kao i saradnji koja je uvek bila na visokom nivou.
I još jednom apelujemo na medije da pre objave teksta tačnost informacije provere sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Podsećamo da je postao u memorandumu o razumevanju između Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i Ministarstva javne bezbednosti Narodne Republike Kine o sprovođenju zajedničkih policijskih patrola šest kineskih policijskih službenika 2019. godine bilo deo zajedničke patrole u Beogradu, Novom Sadu i Smederevu. Shodno odredbama memoranduma, zadatak policijskih službenika Ministarstva javne bezbednosti Narodne Republike Kine u zajedničkim patrolama bio je da pomažu policijskim službenicima Republike Srbije u zaštiti javnog reda i bezbednosti i olakšaju kontakt svojih sunarodnika i organizacija sa policijom Republike Srbije, kao i sa diplomatskim i konzularnim organima svoje zemlje. Značaj ovakvog vida saradnje između MUP-a Republike Srbije i Ministarstvo javne bezbednosti Narodne Republike Kine ogleda se u obostranoj spremnosti da se promovišu sve bilateralne inicijative, čiji je cilj održavanje javnog reda i mira i obezbeđivanje sigurnosti građana dveju zemalja, u skladu sa konceptom rada policije u zajednici, što je doprinulo postizanju višeg stepena bezbednosti građana i zajednica, kao i jačanju poverenja građana u rad policije, navodi se u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova. Vremenska prognoza. Sutra u Lapovu delimično oblačno vreme. Temperatura od 4 do 10 stepeni.